Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Iz tela za telo. Sa nama je danas Dušan Bajčetić, učenik baletske škole Luja Davič u Beogradu, dobitnik stipendije Akademije Kodarc u Rotterdamu, je li tako? Da. Dušan se bavi savremenim plesom od svoje 11. godine. I evo, Dušane, ti možeš da se predstaviš i da nam kažeš nešto više o tome kako si počeo svoj plesni put i kako je teklo to tvoje formalno obrazovanje i gde se sada nalaziš na tom plesnom putu. Hvala ti na pozivu. Hvala i tebi. Drago mi je što sam ovde. Pa, za mene je taj početak plesa je bio vrlo, vrlo spontan. Ja sam zapravo trenirao atletiku i mislio sam da je to to, ja sam, znači, stvoren za to. Međutim, moja sestra starija, ona je počela prva da se bavi ovime u plesnom klubu Dance Factory, gde smo mi počeli to da se bavimo plesom. Ona je to u tom momentu trenirala sigurno već jednu godinu dana i to je izgledalo tako što ona bi se vratila sad sa treninga, pokazala nam šta je novo naučila i sve. I onda kad bih ja ostao sam kod kuće, ja bih nju u dnevnoj sobi uz muziku imitirao, džuskao bih, bukvalno bih improvizovao i pokret bi sam izlazio iz mene. Tako da sam shvatio da možda treba da preispitam svoju odluku. Ispisao sam se za atletike, upisao se na ples, možda najbolja odluka mog života. U prvom momentu sam se bavio tim nekim takmičarskim plesom, kasnije sam shvatio da me nešto drugo više ispunjava, to je zapravo savremena igra, ovo čime se trenutno bavim. Upisao sam srednju školu Luja Davič, čiji sam i dalje učenik, završio sam treću godinu i uspeo sam da upišem studije u Rotterdamu, Kodarc, jedna od najprestižnijih svetskih akademija u Holandiji, tako da sam vrlo uzbuđen za mesec dana, ne čekam sve. Si već tamo, da. Kaži nam još, eto, možda neki gledalci nisu upućeni u to, pomenuo si to da si se kasnije u formalnom obrazovanju u baletskoj školi više posvetio savremenom plesu. Pa koji su to plesni stilovi zastupljeni u plesnom klubu Dance Factory, gde si prvo počeo? To je sve više neki show dance fazon, tu smo radili neki jazz, modern. Jednostavno, to su bile koreografije sastavljene iz nekih elemenata koje mi moramo da pokažemo kako bi nas određena komisija, žiri na tim takmičenjima mogli da jednostavno ocene da li nešto radimo pravilno ili ne. I na osnovu tih kriterijuma oni nas pozicioniraju na određena mesta, plasmane i tako dalje. I mislim, ja sam zapravo u klubu prošao kroz mnoge stilove, ja sam tu uradio i hip-hop i latino, to je mnogo, mnogo značilo da postanem svestran plesač već tada. I to me nekoj disciplini naučilo, kako treba da radim, ta takmičenja mnogo, mnogo veliko iskustvo. Ali nekako video sam ples više kao umetnost nego kao sport. Mislim, u redu je, mislim, taj takmičarski ples, stvarno sve poštovanje, stvarno sve najlepše. Ali nije to bilo za mene. Umetnost je bilo ono što mene stvarno ispunjava. Sebe sam pronašao u pozorištu. Nadam se da će tako i biti u budućnosti, ali to sam tamo uspeo da ostavim u Dance Factoryu. U baletskoj školi potpuno druga priča, nešto potpuno drugačije, drugačiji kvalitet pokreta, drugačiji način na koji ti kao plesač treba da se osjećaš dok nešto igraš. Mislim, proces koji je vrlo važan tokom samog pokreta, da osjećaš pokret i tako dalje. Jasno. Vratit ćemo se i na to, vratit ćemo se i na taj takmičarski aspekt, ali i na edukaciju u baletskoj školi. Pa evo, kaži nam za početak, kako izgleda jedan tvoj prosečan dan tokom plesne sezone? Da. Pa i dalje je za mene najveća obaveza škola, tako da meni bi zapravo dan obično, to sve zavisi od toga koliko obaveze imam, da li u tom momentu imam neki projekat, neku predstavu u planu, da li radim nešto. Ali najčešće bi to izgledalo tako što bih bio u školi do, recimo, popodne i to bi tada, eto, u školi bilo, znači, 6 puta nedeljno po minimum 3 sata aktivne fizičke aktivnosti. Dakle, vežbanje 3 sata minimum u školi, posle škole bih najčešće trčao na probu. Predstave, probe bi trajale do uveče, vratio se kući mrtav, komiran, pa u nesvest i sutra sve isto. Da, dakle, u tvom slučaju je bilo malo specifično i to što si ti već prilično rano počeo i da se baviš nekim
ozbiljnim projektima, jel' tako? Da, nije... U okviru Bitter Dance kompanije, jel' tako? Da, nije to tako sa svim vršnjacima mojih godina, ali ja sam stvarno previše zahvalan tome što sam imao priliku da učestvujem u već par projekata Bitter Dance kompanije, to su bili profesionalni projekti. Možda je to zapravo najveće iskustvo za mene trenutno. Mislim da kroz neke profesionalne projekte mi najviše možemo da naučimo, steknemo najviše iskustva. Pogotovo sam ja u vrlo mladim godinama, mislim im 17 godina, sam bačen u vatru, bukvalno. Tako da je to, mislim, baš mnogo toga donelo. Samim tim to je i mnogo obaveza, odricanja, manjeg slobodnog vremena, ali ako te nešto ispunjava, mislim, neće se žaliti, neće me to sprečiti da se time bavim. Da li u odnosu na neke tvoje prijatelje koji nisu učenici umetničkih škola, možeš da primetiš tu neku razliku? Da li imaš utisak da si možda nešto morao da žrtvuješ ili... Ranije da, poprilično. To je, da sada imam višak slobodnog vremena, nemam. Ali neko slobodno vreme uvek mogu da imam. Naravno, zavisi, kao što sam već rekao, da li nešto radim u tom momentu, konkretno neku predstavu ili ne. Ali ranije, baš da u početku, stvarno su velika odricanja, nije sada to, mislim, da eto, to isto i sa sportom. Ja nemam sada vremena da idem na neke ekskurzije, da se družim non stop. Vežbanje tu mora neka kondicija da se stiče, neki napredak konstantan mora da se dešava, samim tim tu su i odricanja, ali sada već znam šta su mi prioriteti i samim tim ništa ne smatram odricanjem. Jer ja se ne odričem ničega što ja želim, što ja volim. Možda kad sam bio mlađi je to tako bilo, pa mi je možda to padalo teže, sada već stvarno ne, još te ne smatram da gubim bilo šta i da sam iza svojih vršnjaka u bilo kom pogledu. Jasno. A kako su raspoređene aktivnosti na godišnjem nivou u okviru jedne plesne sezone? Evo, recimo, u prethodnoj godini tebe kao učenika baletske škole. Šta znači kad kažemo plesna sezona i šta se dešava tada kada je odmor, odnosno kada nema redovnih aktivnosti? Pa, dakle, plesna sezona će početi početkom jeseni i završće se do leta. I onda imamo leto slobodno. Tokom plesne sezone, dakle, tu je sve vreme škola. Pored škole se konstantno dešavaju igranja, predstave, performansi. Mi u okviru škole imamo već organizovane neke nastupe, imamo takmičenje itd. Plus sve dodatne aktivnosti koje idu u rok službe, jel te? To su te predstave, na primjer, često se dešavaju gostovanja u inostranstvu, to je predivan deo ovog posla. Ako upadaš u neke dodatne projekte, neka snimanja, uvek su tu reklame, spotovi, taj neki komercijalni deo ovoga. I u principu samo rad, mnogo obaveza tokom jedne plesne sezone i onda zaslužen odmor tokom leta. Mada ni to nije za sve tako. Za starije kolege moje, ako ih mogu tako nazvati, naši profesori, oni koji igraju u Bitter Dance kompaniji, konkretno oni imaju i letnju turneju, oni imaju gostovanje tokom leta, tako da nije odmor baš tu prisutan, eto, cijelo leto, par nedelja možda i to je to, i onda sve iz početka, škola, predstave, turneje, gostovanje i tako. Da li je važno imati odmor? Mnogo. Mnogo, kako fizički, tako i mentalni odmor. Mnogo je to psihički zamorno, naporno. Tijelo se premori, od premora dolazi do povreda. Poslednji da ne pričam što se možda se dešava ako se ti povrede ne zaleče kako treba, što se najčešće i dešava. Tako da je odmor preko potreban, ali ja, evo pričat ću konkretno u svom primjeru, često zaboravim na to. Često sebe umem da preforsiram, kako imam neke ambicije, neke ciljeve. Previše sam istren u tome, imam preveliku želju u tome i potpuno zaboravim, potpuno neki razum se gubi u tom momentu, neki odmor ne postoji, uopšte sebi ne dajem. Osjećam se kao da nemam prava da odmaram, jer mislim da gubim sada nešto. Mislim da je odmor gubljenje vremena, što je potpuno suludo. Odmor je kao i svima preko potreban. Tako da, mislim, kad god, sada već kad razmišljam, kad god imam priliku da se odmorim, to koristim maksimalno. Dakle, ti misliš da je to više stvar neke lične odgovornosti prema sebi da. I svom telu, tako je li tako? Apsolutno. Neće te neko drugi podstaći na taj način da ti razmišljaš o... Zato što mnogi vole ovu profesiju na
bolestan način, ako bih to mogao tako da nazovem, u smislu kada neko dođe kući, znam da mi živimo ples, ja živim umetnost, to je moj život, ali jednostavno kada dođem, na primjer, kući, to je vreme za odmor, to je vreme da ja saberem sve utiske dana, da spremim za sutra, što bi se reklo da odmorim mozak, ali neki to baš i ne rade, jednostavno preforsiraju sebe i kod kuće o tome razmišljaju, vežbaju i sve, mislim, slobodno vreme, koliko god da je ono, gde ide je kratko i da imamo previše slobodnog vremena, ono je tu sa razlogom, ono se koristi, ali mnogi to zaborave, kao i ja. Pa hajde da vidimo, govorili smo o odmoru, spavanju, nekim svakodnevnim navikama, je li tako? Da. To je verovatno prva stvar koju ćeš učiniti kada odeš na odmor, je li tako? Ustaje se rano, mnogo se fizički zamaraš, pa prvo ćeš da se naspavaš kao čovek. Ali hajde da vidimo kako ti gledaš na ishranu, dakle koliko je ishrana važna kod plesača uopšte, i da li si se možda susretao i sa nekim stereotipima u svom okruženju? Recimo da, eto, neko misli da plesači ništa ne jedu da bi mogli da izgledaju tako lepo, vitko na sceni. I na koji način si stekao te navike? Da li je to nešto što si naučio kod kuće, od roditelja, od sestre, da li si nešto prepisao od nekih svojih kolega, da li te pedagozi podstiču da... Navike i dalje usvajam, i dalje učim. Nisam možda baš najbolji primer za ovo, zato što trudim se da vodim račun na svoje ishrani, ne mogu da kažem da sam baš istrajan u tome, ali opet možda mogu sebe da opravdam, jer u cijelom haosu, tokom plesne sezone, obavezama koje se dešavaju, ako imam probu od jutra do sutra, nemam ni vremena da neki konkretan obrok pojedem, tako da meni je najvažnije za početak da imam tri obroka dnevno, da se trudim da sastavim tri obroka dnevno. Unos proteina je mnogo važan jer ostavim sam po sebi da čim sam preskočio jedan obrok, na primjer doručkujem cijel dan, ništa ne pojedem i dođem kući i večeram kao da ništa nisam jeo tri godine. Prvo, ne bude mi dobro sutradan, ne mogu da ustanem, a taj dan prethodni sam izmoren, ne mogu uopšte probijem neke nezdrave granice svog tela, dešavaju se povrede, premor, bukvalno padanje na probi, bilo je par slučajeva da su ljudi padali u nesve zbog toga, tako da se trudim da za početak sastavim tri obroka dnevno i onda sve ostalo. Mnoge moje kolege su uspjele nekako da to sve izbalansiraju, kako, šta, kada, tako da se trudim od njih da pokupim te neke cake, kako to da radim, kako da stižem da jedem i to, ali to je sad već druga priča, a stereotipi su tu uvek bili i ostaće, kako za savremenu igru, tako mislim ponajviše za klasičan balet, u šta neću ja ni puno ulaziti, mislim da nisam ni kompetentan da pričam o tome, s time ne bavim. Ja sam savremeni plesač, ali što se njih tiče da oni moraju da izgledaju na određen način, moraju, ali ja mislim da plesač za početak, evo za savremeni ples, mora da bude zdrav. Ti moraš da imaš sposobno telo, nije bitno da li si mršav, da li si gojazan, da li si bilo šta, bitno je da si zdrav, da ti možeš da funkcioniš sa tom kilažom, sa tim telom, da ti možeš sebe da pokreneš. I onda sve ostalo, a zato uvek stereotipi da mi ništa ne jedemo, da mi ovo, da mi izbegavamo ono, bla, bla, to je uvek tako. Kako kod koga, ali rekao bih da je to sve preterano u filmovima, u pričama i tako, tako da ne, nije baš to tako. Ume da bude, i to stvarno postoje slučajevi, ali svi se trude da ne dođe do toga. Jasno. Da li si se ti nekad osetio loše po tom pitanju? U smislu da si se osetio loše u svom telu, zato što je neko nešto prokomentarisao ili si prisustvovao nekoj situaciji koja je bila? Da, pa pre, mislim, sada profesori se mnogo trude da, ono, mnogo obraćaju pažnju na to kako oni pričaju sa nama. Mi o tome govorimo otvoreno, mislim, sa profesorima, možda tim nekim neformalnim putem, baš formalno, da li je neko tu u kojem možemo se obratimo, u smislu u institucijama, kao na primjer škole ili tako nešto, ta osoba ne postoji. Ali o tome se priča i na mene nikada to nije uticalo.
To je možda zbog, ne znam, vaspitanja, roditelja, kuće, nemam pojma. Mm-hmm. Ali na mene to nikad nije uticalo, ali na mnogo decu jeste. Komentari, na primjer, neko može nešto da kaže da nije svestan težine toga što ta reč ima na tu osobu. Mislim, ja sam tinejdžer, mi smo tinejdžeri, mnogo toga sad utiče na nas, internet, bilo koja priča, bilo koja reč mnogo utiče na mene jer smo, informacije samo dolaze na nas. Do nas, znači, mi smo prebugirani informacijama, bukvalno. Tako da na mnogi je to uticalo, na mene ne, trudim se tako ostane. Trudim se da upijam samo ono što želim od drugih, da sve negativno izbacim, ali sada stvarno se svi trude da baš obraćaju pažnje na to kako pričaju sa decom, da razgovaraju o tome, da kada vide da neki problem kod nekog postoji, da se na vreme reaguje, da li uspeju neke da reaguju na vreme ili ne, to je već druga stvar, ali stvarno se svi sada trude da to bude stabilna situacija. Mm-hmm. Dakle, ti misliš da je važno zapravo ako se i desi neka slična situacija da imaš kome da se obratiš, jel' tako? Da. Pa, kaži mi kakav je tvoj utisak po pitanju toga koliko se uopšte govori o ovim temama koje smo pominjali i koliko u različitim plesnim zajednicama kojih si bio deo, dakle, koliko u takmičarskom svetu, koliko u državnoj školi, koliko u, eto, nekim profesionalnim projektima u pozorištu, a koliko u nekim komercijalnim projektima. Dakle, koliko se razgovara i između kolega, jel tako, a koliko na nekom javnom nivou? Na javnom nivou vrlo malo, kao što sam mogao da primetim, to je i dalje vrlo tabu tema. Ili jednostavno neće ljudi da se mešaju u to, kao ako neko ima neki problem, nije moja stvar. Držat ću distancu i tako će da bude, mislim što je naravno greška, a i najčešće te osobe imaju strah da se bilo kome obrate, što je skroz legitimno, to je skroz okej. Da li mi kao kolege pričamo o tome? Da. Ali svi su vrlo rezervisani, što donekle mogu da razumem, jer mora da se pazi kako se o tome priča, s kim se priča, kako ćeš kome da objasniš šta, ili, na primjer, ako vidiš da neko ima problem, ta osoba najčešće to neće ni shvatiti, moraš da budeš vrlo pažljiv sa rečima, kako ćeš nekom da objasniš, da misliš da ta neka osoba ima problem. Tako da i dalje je to u javnosti vrlo tabu tema, ako bih to tako mogao da nazovem. U svetu gde sam bio u svim nekim komercijalnim projektima, eto, tom takmičarskom plesu, profesionalnom, pa isto se vrlo slabo priča, mogu to da primetim. Nisam, što se tiče savremene igre, mnogo je tu manje problema takvih, tako da nema ni potrebe o tome toliko da se priča. Ako već vidiš da nigde nema problema, ne želiš da bilo šta podstičeš, ali što se tiče klasičnog baleta, tu su već brojni problemi u koje neću ni da zalazim. Ali što se tiče savremene igre, moglo bi više se priča u javnom svetu, što se tiče generalno u plesu. Ali mi kao kolegi uvek se trudiš da pružiš podršku osobi, da joj daš neki savjet i tako. A kaži mi recimo kako, s obzirom da su povrede sastavni deo života jednog plesača, je li tako? Pre ili kasnije, verovatno će se desiti neka povreda koja možda nekad i nije loša, jer će da nam ukaže na to da smo nešto pogrešno radili. Pa, reci mi, evo za početak, da li misliš da je važno imati neku vrstu preventive, odnosno, da li je važno, recimo, pripremati svoje telo za same plesne aktivnosti i kako ti štitiš svoje telo od povreda? Pa, za početak, pred svaki čas, trening, bilo koju vežbu, mora da postoji zagrevanje, na koje ja vrlo često zaboravim, ali zato dolazi do povreda kod mene. Znači, zagrevanje je sastavni deo svakog časa, svakog treninga. To je, kao što je sam trening podjednako važan, zagrevanje je duplo važnije. To je, znači, temelj. I onda može sve dalje. I nakon časa je obavezno istezanje, na koje ja isto vrlo često zaboravim, ali zato se učim na svojim greškama, na svojim povredama. I zapravo najčešće, zbog
primjera kao što sam, na primjer, ja. Zbog takvih ljudi dolazi do povreda, mislim, zašto ne postoji zagrevanje i stezanje i tako dalje. Tako da to je neka preventiva koja to plesač može da preduzme. Naravno, ples, ja makar mislim da se radi sa mozgom. Mm-hmm. Ti možeš da budeš beskreno talentovan za to, ali mm-hmm. da radiš sa razumom, sa fokusom, koncentracijom, to je presudno. Ako si neki čas da je koncentrisan, to je to povreda, može ovako da se desi, da nisi ni trepnuo, da nisi to ni osetio. Mm-hmm. I najčešće kada se i dešavaju povrede, u smislu neki bol, neka nelagoda, većini njih će to i da prećuti, što je najgora stvar koja može desiti, nikom se neće obratiti, mm-hmm. nego ćemo samo nastaviti da radimo, to ne postoji, navikli smo da živimo sa povredama, mm-hmm. što je, mislim, nedopustljivo, niko ne treba da živi s bilo kojim bolom, s bilo čim, ali kao plesači su navikli na bol i to je sve okej. Okay. Mm-hmm. I onda, naravno, to tako kulminira, dolazi do prevelikog problema, da mora da se šavaju i pauze zbog oporavka, terapije i tako dalje, što jedno povlači drugo, sve lančano i tako. Mm-hmm. Dakle, ti misliš da treba da postoji i neka vrsta mentalne pripreme za svakako, da, plesnu aktivnost? Da, svakako. Nije to samo izađem na scenu, u sali sam, bilo gde, odradim to tako, eto, ne znam, odradio sam, kao mnogo sam talentovan za to, to nije tako. I te kako se razmišlja o tome šta radiš, mm-hmm. i te kako razmišljaš o tome šta ti je profesor ili pedagog govorio o tome da ne bi dolazilo do povreda, jer ako nešto radiš pravilno, onda povreda neće stići, mm-hmm. a nešto možeš da uradiš pravilno samo ako razmišljaš o tome. Tako da mislim da je rad sa mozgom ključna stvar, da, ključna stvar, tačnije preventiva, da ne bi se dolazilo do povreda. Mm-hmm. Jasno. S obzirom na to da se savremena igra, pa i uopšte ples, sve više razvija i tu su sve zahtevnije neke aktivnosti, elementi, tehnika i slično. Da li misliš da je neophodno da postoji i neka vrsta treninga, da kažemo, koja nije plesni trening? Pa, svakako, bilo koje jačanje muskulature mm-hmm. je vrlo važno. Plesač mora da ima određenu mišićnu masu da bi mogao da podnese sav napor koji se dešava na dnevnoj bazi plesaču. Mm-hmm. Tako da neki treninzi u vidu, ne znam, pilatesa, joge, meni konkretno pilates najviše prija, mm-hmm. većina njih čak ide i u teretanu, to je više šta kome individualno prija, to je sve vrlo lična stvar, ali neka priprema i jačanje muskulature pored samog časa, plesa, savremenog, bla, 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 mora da postoji svakako. Mm-hmm. Dobro. A kako se ti suočavaš sa povredom nakon što se ona desi? Dakle, opiši nam, ako si imao neko lično iskustvo ili iskustvo nekog tog kolege, šta se dešava, kako izgleda taj proces? Sve zavisi od toga kolika je povreda. Ja sam imao par povreda, skoro sam imao jednu veliku povredu, nekolika može povreda da bude, stvarno, to mi se nikad nije desilo, ali vrlo je to teško, nekako teško je za početak da priznaš sebi da to je to, sad ti moraš da pauziraš, sad ti moraš da se posvetiš sebi, jer, znači, skoro nikada ti sebi od količine obaveza proba nisi na prvom mestu, makar ja samim tim što ću da trpim neki bol, neku povredu, to je to, znači, totalno demantujem sebe, ako ja bilo kome pričam sam sebi na prvom mestu. Mislim, to je isto zdravlje koje svako drugo, ići ću kod lekara redovno, treba i svoje tijelo redovno da proveravam. Tako da kad se desi povreda, mora momentalno da se reaguje, tu su terapije. U najgorem slučaju je to neka pauza od po mesec dana i to je veliki problem, jer to možda ne zvuči kao neki veliki period, možda i zvuči, ne znam kako kome, ali to je poprilično veliki period pauze za bilo kog plesača, bilo kog sportista, bilo kog ko se bavi fizičkom aktivnošću, i to svaki dan. Tako da posle toga je još gori oporavak kada se povreda potpuno zaleči, mm-hmm. ti si svoju kondiciju oborio, to mora ponovo da se stiče kondicija, te neki oporavak da vratiš sebe na nivo na kom si bio, mm-hmm. je možda još teži. Naprimjer, ja, kada mi se to desi, psihički mogu sebe vrlo da ubijem, vrlo mogu da padnem, motivacija može da padne, tako da sa tim svim mora da se nosi nekako, kako, ko, neću ni da zalazim u to, ali vrlo je to teško, kako fizički, tako mislim i psihički za svakog plesača. Mm-hmm.
Da, kako i koliko se zapravo razgovara o tome u okviru ovih sredina koje smo pominjali, ovaj, kroz koje si ti prošao i zanima me da li je to sistemski uređeno. Dakle, da li postoji, eto recimo, ovaj, da kusnemo u drvo i pomerimo se s mesta, desi se neka povreda u baletskoj školi i kome ćeš se ti prvo obratiti? Dakle, da li ćeš se obratiti nekome ko je tu zadužen za pomoć, da li ćeš se obratiti svom plesnom pedagogu, da li ćeš sačekati da odeš kući pa ćeš se obratiti mami i tati? Pa, mi u baletskoj školi konkretno nemamo nekog fizioterapeuta ili tako neku osobu, što mislim da je svakako propust. Mislim da neka osoba je obavezna da postoji u bilo kojoj plesnoj instituciji, zato što povrede se dešavaju najčešće na stvarima na kojima to ni ne očekujemo da se desi. One su u 90% slučajeva vrlo iznenadne. Ali prva osoba koju bih se ja obratio kome se desi povreda, ako se ona desi u školi, obratit ću se svom profesoru, koji će me kasnije uputiti na to kod koga treba da idem. Ali te stvari se ovde rešavaju svim nekim privatnim ordinacijama, kod nekih fizioterapeuta kojih mi stvarno imamo dosta i stvarno imamo baš dobre fizioterapeute u Beogradu. Ali to sve povlači jedno drugo, to iziskuje puno novca, to su veliki troškovi da bi ti očuvao svoje telo kad se desi povreda. Ali prva neka osoba koja bi se obratio je profesor, kasnije roditelji, posavetovao bi se i sa prijateljima ako su imali neku povredu kod koga su oni išli, otišao bi kod fizioterapeuta i dalje vidio šta će onda mi kaže, ali kao u nekoj instituciji, da li postoji neka baš stručna osoba za to koju bi ja mogao se obratim? Ne. Eto, eventualno profesori, koji su često vrlo informisani o tome i onda, eto, mogu neku prvu pomoć da nam daju na licu mesta. Kako sada vidiš u ovom trenutku gde si na nekoj vrsti prekretnice, ako ne grešim, na svom plesnom putu, kako vidiš neke svoje profesionalne planove i zamisli za budućnost? Dakle, da li si zadovoljan negde ovaj svojim dosadašnjim razvojem i obrazovanjem i u kom smeru ti idu misli? Ovaj, kako vidiš da će izgledati možda ta edukacija u inostranstvu i šta bi ti voleo da radiš nakon toga? Da, pa mislim da je za početak najvažnije da posebno ovim godinama iskristališemo šta želimo, da imam jasan cilj koji će me voditi, da ne lutam puno i to, iako sam ja vrlo spontan čovek i sve kod mene ide vrlo spontano, ali opet neki krajnji ciljevi moraju da budu tu, tako da za sada, eto, cilj mi je da odem na studije u inostranstvo za mesec dana idem, previše sam uzbuđen, za početak ono što mislim da će mi tamo biti mnogo bolje nego ovde, to su prilike za kasnije. Naša baletska škola ovde, što se tiče savremenog odseka, je stvarno odlična. Naši profesori su vrlo vični tom zanatu, stvarno skidam kapu svima. Ali prilike posle baletske škole za savremenu igru u Srbiji su, eto, vrlo diskutabilne, to bih tako nazvao. Tako da to mislim da će biti krucijalna stvar koja će biti drugačija u inostranstvu, a ne ovde. Predavači tamo, imaće ih mnogo više iz mnogo različitih država, ono, mnogo, mnogo veće prilike. Nakon toga sebe vidim u nekoj kompaniji, eto, isto u inostranstvu. Možda posle toga, sad ne znam, ne idem toliko unapred sa planovima, možda bih posle toga, eto, se vratio ovde, probao možda nešto ovde da pokrenem, ne znam, ali za sada su mi neki planovi, eto, inostranstvo i za početak tamo da pokupim što više iskustva, jer mislim da je to najdragocenije. Dobro, a kako ti se čini, recimo, u vezi sa svim ovim temama koje smo pominjali, dakle, mentalno i fizičko zdravlje plesača i sve što to čini, kako zamišljaš da će to izgledati tamo, na akademiji, odnosno da li je tamo sistemski uređeno to da ti imaš terapeute u okviru škole, da imaš možda nutricioniste, da li postoji recimo neka
menza ili ne. Imao si prilike da. Već i da vidiš, jel tako? Ti si uživo da. Bio tamo na audiciji. Da, pa eto, pričat ću konkretno o Holandiji, pošto tu idem i upućen sam u to kako je tamo sistem uređen. To je sve vrlo tamo sistemski uređeno. Imaš osobu za sve, bukvalno, znači sve što ti padne na pamet, ti imaš tačno stručno lice kome ti možeš da se obratiš, sve ti je dostupno, na kraju krajeva ti posle akademije imaš radno mesto na kojem možeš da se zaposliš. Naravno, da li ćeš upasti u neku kompaniju putem audicije i dalje, to je već druga stvar, ali ako upadneš ti si tu, ti imaš radno mesto, ti imaš platu, to mislim da je ovdje neki osnovni problem. Tako da, tamo je to sve vrlo sistemski uređeno, kao i sama država, tako da, da. Jasno, da. Pa, evo, s tim u vezi, kako ti se čini trenutna situacija na domaćoj plesnoj sceni? Evo, da počnemo od toga. Dakle, kakvi su ti trenutno utisci, s obzirom na to da si zaista izašao u neke različite sfere, je li tako? Da, pa, koliko god da će sad neki kao pričati da je loša situacija, kao što verovatno i jeste. Mislim da su se mnoge stvari i popravile u kraju krajeva, zato što, eto, imao sam prilike da igram u Bitev Dance kompaniji. Mnogi inostrani koreografi sada dolaze da rade predstave baš za Bitev teatar i u tom smislu mislim da je bolje, ali da li mislim da će se neki uslovi rada koji su ovde veoma loši promeniti? Ne, to vuče jedno drugo. Država ne ulaže umetnost, ljudi ne shvataju umetnost ovde, ne cene umetnike, ne razumeju šta je savremena igra, ne pruža im se mogućnosti da oni shvate šta je to. Tako da mislim da te neke stvari moraju prvo da se promene, da umetnici ne okrenu više da se cene, da eto ja kao savremeni plesač imam gde da igram, osim Bitev Dance kompanije, naravno pozorište, naravno da ima neke savremene predstave, ali oni imaju svoj baletski ansambl koji to igra. Mi ostali, eto, ne znam, posle baletske škole mi ovdje imamo institut za umetničku igru, eto koji imamo to neko više obrazovanje što se tiče savremene igre, ali posle toga jedino da se daš, jedino idu freelanceri ili jednostavno plesači idu neke komercijale, snimaju reklame, spotove da bi mogli da zarade. Mislim da su to neke stvari koje ovdje moraju podhitno da se promene. Dakle, negde ipak na nivou države, ili da, tako? Da, neko zapravo ko... da, na nivou države to je ovde baš loše. Da. Plesači ne bi ni morali da se upuštaju, recimo, u neke komercijalne projekte često da su uslovi bolji. Absolutno, da imaju dovoga da zarade, mislim, to potpuno se slažem. Da li si imao priliku da radiš neke komercijalne projekte gde su se baš tražili plesači? Da, toga ima gomilu. S tim što ne znam da li su konkretno ti klijenti, mislim, oni ne razumeju šta je to ples, tu se radi neke potpuno druge stvari. Mislim, tu sve plesači stvarno gledaju kao samo neki modeli koji su na traci i samo idu, ono, menjaju se i nije sad stvarno toliko bitno. Ne obraća se baš puno pažnje na njih i ljudi, iako, na primjer, mogu da se dešavaju, ne znam, većina njih ples večito stavljaju u drugi plan. Sad ćemo mi da budemo plesači za ovu pevačicu i kao, dobro, ali što sam na time dobio, ja ću igrati iza te pevačice koja će, ona će biti u kadru, ljudi neće ni shvatiti šta je to. Mislim da se neki nekvalitetan ples ne prikazuje kroz to. Naravno, postoje odlične plesače u komercijali i da dobro komercijala postoji, svakako da postoji. Ali za mene lično nije to nešto što ja volim, ali da sam bio u tome, da sam radio tako neke stvari, apsolutno da jesam. Odlično iskustvo, stvarno, svaki rad je neko iskustvo, svaki rad donosi neki napredak, mislim da sam i kroz to napredovao, ali kao što sam rekao, mene zanima umetnost, mene zanima pozorište i u tome se trenutno pronalazim. Dobro. Pa, evo, za kraj, rekao si kako ti se trenutno čini domaća plesna scena i koji su problemi po tvom mišljenju, ali kako bi ti voleo da to zapravo izgleda? Kako bi, evo, sada idealno da zamislimo i izgledala ta plesna scena u Srbiji i šta bi zapravo voleo da se promeni? Da, pa eto, za početak da ljudi obraćaju pažnju na umetnike, da shvate šta oni rade. Voleo bih da postoji, eto, neko pozorište, neka konkretna institucija koja bi, eto, podržala savremenu igru.
Mm-hmm. Osim, eto, ja sam imao prilike da igram u Bitev teatru. Sad, ako sam izostavio još neko mesto, da me niko ne zameri, ali za sad to je to što ja znam, da postoji više mesta gde može da se igra savremeni ples, da se dovodi više ljudi, da se za početak više uloži u to. Mm-hmm. Finansije su, mislim, ono što ovde poprilično sprečava bilo koju kompaniju, neku savremenu, da napreduje. Mislim da mora država više da uloži u ovo. Tako da to bih, mislim, za početak bi to bilo nešto idealno, kasnije da mi imamo neko veliko pozorište gdje ja mogu da plešem i to, mm-hmm. tako da plešem u svom gradu, jer ja da je ovde sve dobro uređeno, da imam gde da igram, ne bih nijemo potrebu da idem dalje, mm-hmm. da idem preko. Mm-hmm. Tako da li misliš da je važno da se ipak ode u inostranstvo na neku vrstu boravka? Svakako da, da, svakako, mm-hmm. zato što dobit ćeš iskustvo, to je ono najvrednije, niko ne može iskustvo ti uzme, može sve, ali iskustvo ne. I ti ćeš to iskustvo, na primjer, kroz par godina moći ovdje nekom da preneseš i može tako malo po malo stvari moći da se menjuje. Kao što neki ljudi to trenutno rade, kasnije doći će red na mene, na još mlađe od mene, mm-hmm. ali mislim da neka moja generacija je zapravo sljedeća koja mora da podnese neku inicijativu da se ovdje nešto promeni. Nešto jer promeni. Ko će ako nećemo mi? Mm-hmm. Niko se za mene neće zauzeti. Mm-hmm. A eto, osim na tom sistemskom nivou i na nivou države, šta je to što mi možemo da uradimo kao pojedinci? Eto, neki od nas su u okviru nekih institucija, neki su na nezavisnoj plesnoj sceni, neki potpomažu iza scene kao, jel tako, terapeuti, kao pedagozi i slično. Šta mi lično možemo da uradimo? Dakle, da li treba sedeti i čekati da se uslovi promene ili je važno da negde sve što si dobio od te plesne scene, mm-hmm. zapravo ti sada pronađeš neki način da vratiš. Da, ja mislim da se pojedinci ovde stvarno trude da nešto promene, mm-hmm. stvarno mislim da se ulože napor u to, mislim da mora ples da se više približi ljudima, mislim on je sad počeo da se poprilično promoviše, mm-hmm. ali bi morao više da se približi ljudima, to ne može pojedinac da uradi. Ali da se okupi neka grupa pojedinaca, ovaj bi možda mogla da se nešto promeni, ne znam. Ja lično sa 17 godina mislim da ništa sad krucijalno ne mogu da promenim, niti o tome i dalje iskreno razmišljam, doći će vreme na mene da nešto menjam, tako da i dalje ne bih imao konkretan primer ili neki savet ili neku reč koju bih mogao da kažem o tome što mislim da pojedinac može da uradi, jer stvarno koliko vidim svi se trude, ali to je već na nekom državnom nivou, nemam pojma. Mm-hmm. Nije samo problem ovde umetnosti, ovde je problem kulture generalno, pa sve ostalo, tako da... Mm-hmm. Dakle, ti misliš da na ličnom nivou ti možeš da doprineseš sada najviše tako što ćeš se posvetiti nekoj kontinuiranoj edukaciji, da, svakako. Tome da... Da mogu to je ovde jedan nešto proces. Novo da donesem. Mm-hmm. Mislim da je to, jer ću ja tamo naučiti nešto novo, mm-hmm. moći ću ovde da oplemenim to, mm-hmm. eto, može to zainteresovati ljude, nemam pojma. Da, eto. To je ipak jedan proces koji je vrlo dugotrajan, je li tako? Da, da, dakle, ne možemo očekivati dobre rezultate u svakom smislu, i fizički i mentalno, da smo na nekom visokom nivou, ako nismo posvetili ozbiljno vreme tome. Naravno, nije kao da se ne radi na ono o čemu pričamo već godinama, nije kao da smo mi sada izmislili nešto novo, to mm-hmm. ljudi već rade, ali jednostavno mm-hmm. ništa se u životu ne dešava preko noći, pa ni to. Da. Naročito sada u vreme društvenih mreža, gde da. Eto, sad, Absolutno. Vidiš neki element tehnički, pa hajde sad da naučim za... Apsolutno. Ovaj, YouTube tutorial, da. Sve može preko tutoriala, pa da. Tako da je ipak važno odvojiti neko vreme i posvećenost, jel tako? Da. Sve u svoje vreme. Želimo ti srećan put i svu sreću u daljem radu i usavršavanju. Ti ćeš se vratiti i posećivati nas, u to sam sigurna. I hvala ti mnogo na ovom lepom i sadržanom razgovoru. Tebi. Eto, sigurna sam da ćemo ponovo nekad razgovarati o ovome. Eto, vidimo se u sljedećoj epizodi emisije Iz tela za telo. Hvala.